Ko kasni sekund, zakasnio je večnost. Čovek koji se udubi u sebe, u svoju dušu, vraća smisao svom životu. Kroz život se ne ide obično, kaže Radivoje Raša Bukvić, glumac rođen novembra 1979. godine u Pitomom Somboru. Pohađao je prirodno-matematički smer Somborske gimnazije, a zatim završio fakultet dramskih umetnosti. Odmah po diplomiranju se pojavio u seriji Siniše Pavića Stižu dolari, gde je ostvario zapaženu ulogu, a onda je nestao. Ubrzo smo saznali da je naš glumac ostvario značajne uloge u Francuskoj, a zatim je počeo da osvaja i Hollywood. Našao se na setu sa svetski najpoznatijim glumačkim imenima i snimio niz hit filmova. Povratkom u Srbiju dobio ulogu koja će mu svakako obeležiti život. Maestralnom glumom uvodi lik Uroša Perića u naše domove i nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Danas živi i radi na relaciji Srbija-Francuska-Amerika. Koje ste karakterne osobine stekli u detinjstvu koje danas nosite i koje najviše uticao na vaš razvoj? Pa definitivno roditelji su uticali na podršku tih mojih ideja koje sam imao u mladosti. Pre svega što se tiče izbora profesije, na primer, ili nekih mojih drugih sklonosti, hobija i tako dalje. A karakterne osobine koje sam stekao, koje sam u stvari opravdao kroz vreme, ja bih rekao samo jednu stvar, možda upornost. Jer, obzirom da su to bile 90. kada smo Burazerija rasli, nije bilo mnogo izbora, toga se sećate, pretpostavljam. I onda morali smo da održimo i opravdamo sve naše odluke. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ako smo izabrali da idemo na jedan sport, morali smo da istrajemo u tome jer to je bila naša odluka. Nismo mogli da menjamo sportove ili neke druge aktivnosti tek tako lako, ili da kažemo ja od osam, ne, morali smo nekako da istrajemo u tome. I sad, da li je to steknuto rođenjem ili je to kroz vreme ta upornost nekako ostala karakterna crta koju evo vučem do dan danas, ne znam, ali definitivno je ona prisutna. I sigurno da je jedan deo odgovornosti prema roditeljima bio bitan da se ta osobina razvije? Pa, definitivno, zato što se u našoj kući uvek razgovaralo o tome šta bi mi voleli, da li je to ostvarivo i moguće, i onda kad se donese neka odluka, onda se ta odluka donese ne tako stihijski, nego se o tome razgovaralo, pa kad se donela ta odluka, onda se na tome moralo raditi, i brat i ja smo morali to nekako i da opravdamo. Jer su ta teška vremena kada je ekonomija bila srušena, kada dinar nije imao nikakvu snagu, roditelji su se zaduživali da bi nama obezbedili, ne znam, letovanje ili odlazak na neki čas engleskog ili matematike, tako da mi smo toga bili svesni i onda smo nekako imali odgovornost prema tome da se roditelji možda i više žrtvuju nego drugi roditelji u našoj okolini, da bi mi mogli da, ne znam, popravimo neku ocenu ili prosto naučimo neki novi jezik. Kada vam se dogodila gluma i kada je pala odluka da umesto studija matematike upišete glumu? Vrlo rano. U osnovnoj školi još. Mada tada nisam bio svestan zaista da će to biti izbor moje profesije, nego to je bilo više klinački, dečije, onako, odlazak na tu jednu dramsku sekciju zbog jedne devojčice u koju sam bio zaljubljen. Me nekako više približila glumi nego njoj. Tako da sam vrlo rano osetio taj, kako da kažem, taj žar koji nosi ova profesija i nekako sam se inficirao. Vrlo brzo posle toga usledila je dramska sekcija u Somborskom pozorištu. Sam rođeni Somborac i eto, nekako korak po korak u 17. godini je sazrela ideja da ja želim ovim da se bavim. Nisam tada imao svest o tome šta zaista donosi takva vrsta odluke,
ali evo sada, posle 25 godina, tek sad shvatam šta sam izabrao. I ne žalim još uvijek. A mislim da ne žali ni publika, sigurno. Hvala. Kažite mi, kako ste doživjeli odlazak iz ove naše domovine i šta vam je bio cilj kad ste odlazili odavde? Znate kako, doživjela sam ga na razne načine. Pre svega, mislim da je to jedna vrsta izazova, a s druge strane je to jedna vrsta žrtve koju čovek u momentu odluke ne može da shvati. Jer odlazak iz sredine u kojoj je dominantan vaš maternji jezik, u jednu novu sredinu u kojoj taj jezik više ne znači ništa, kao i to da poznanstva koja si stekao da tada isto ništa ne znače, iskustva neka koja si stekao, možda će ti pomoći, možda neće. Taj izazov koji nosi takva vrsta odluke ima dve strane. I s jedne strane je oštrica, s druge strane je jedna vrsta neke utabane staze, zavisnosti od toga kako vam se posreći. Odluka da se napusti zemlja i da se oproba u nekoj drugoj sredini, za mene u tom momentu bila neminovnost, pošto nisam imao stalno zaposlenje, niti sam težio tome da se zaposlim u nekom teatru za stalno. Mislim da je to neko, od uvek sam imao neki osjećaj da je slobodan umetnik zaista slobodan, za razliku od ljudi koji su zaposleni i koji jednostavno nemaju, koji imaju obavezu prema repertoaru, prema kući, prema kolegama sa kojima rade. Ja sam nekako uvek težio o tom nekom slobodnjaštvu i onda me je i 2005. godine, kada sam dobio prvo zaposlenje u Francuskoj kod Žaka Fieskog u filmu La Californie, jednostavno, ta odluka da radim na tom filmu je na kraju donela jedan benefit, a to je da sam bio nominovan za Cezara 2006. godine u februaru Francuskoj filmskoj akademiji, i posle toga sam našao agenta i jednostavno meni se u stvari desilo nešto što je neverovatno, a to je da mi se otvori filmska karijera u zemlji koja meni ne pripada, dok sam još bio uvek u mojoj domovini. Tako da sam ja, u stvari, kad sam stigao u Pariz, meni su već vrata bila neka odškrinuta i otvorena. I nisam imao taj jaz i strah da li ta je odluka dobra ili nije. Prosto morao sam da žrtvujem sve predstave koje sam radio u Beogradu, ali s druge strane me je čekao jedan telefonski broj, jedna osoba za koju sam stekao poverenje da želi zaista da se pozabavim ovom karijerom. Ona i dan danas moja agentica, zove se Elizabeta Simpson, i njoj zaista zahvaljujem na mnogo čemu. A da ne bi bio mnogo disperzivan, ta vrsta odluke da se napusti domovina nije tako laka. I zanimljivo je kad čovek ode, sazna nešto u nekoj novoj zemlji, ali posle toga je veoma još zanimljivije kada dovoljno ima snage i odlučnosti da se vrati tamo, dakle, krenuo. Da nastavimo u tom smeru, šta mislite, šta našim ljudima koji žive u dijaspori nedostaje i koliko su pomirljive te razlike u mentalitetu? Evo, recimo, Francuska i Amerika gde radite, pa eto, znate što sam, ja sam primetio jednu stvar koja je statističke prirode. A to je da mnogi mladi ljudi koji odlaze iz naše zemlje i koji idu put istoka, zapada, severa i juga, oni pod jedan misle da je trava zelenija tamo nego u svojoj sopstvenoj kući. Druga stvar, oni imaju jedan san, a to je, ne kažem svi, ali jedna većina njih ima identičan san, a to je da ode tamo negde i za neke dve ili tri ili četiri godine da stekne neko iskustvo i neki novac sa kojim bi se onda oni vratili nazad i započeli nešto ovde bez kredita, bez ulaska u politiku, bez snishodljivih
postupaka i tako dalje. Kao slobodni ljudi. Kao slobodni ljudi da imaju neki dobar zamajac. Ti naši ljudi nisu samo ljudi iz Beograda, ti naši ljudi su ljudi iz Vršca, iz Sombora, iz Batočine, iz ne znam. Kogod ćete grada, Čačka, Užica, nebitno. Ne znam koliko ste bili u kontaktu sa našim ljudima tamo, ali to šta im fali, šta im u stvari negde greje dušo što je odavde? Da li jezik, kultura, pa jeste, mamine torbe ili nešto slično? Svašta njih greje. Njih greje, znate kako, reč roditeljska koja je izgovorena u pravom trenutku postaje naš unutrašnji glas. Iako je neko rastao pored bake ili dede koji je imao lep savet, toplu reč, ta reč postaje naš unutrašnji glas gde god mi išli. Tako da, u stvari, nas greje naše detinjstvo i te neke naše prve impresije koje smo stekli kao ljudska bića. I onda te iste rečenice nam krepe dušu kasnije kada to glasa više nema. To postaje naš unutrašnji glas. Ali htio sam da kažem, mnogi naši ljudi koji odu sa tim snom da ostvare nešto za kratko vreme i vrate se nazad, u momentu kada ostvare to, posle par godina, oni u stvari zaborave svoj san i onda produže svoj ostanak. I vrlo često se desi da promaše moment povratka. I jednostavno ostanu tamo gde ih je prvobitna odluka kao mladića dovela. U vašem slučaju Göteborg, u mom slučaju Pariz, do nedavno, a ja sam uspeo da se vratim. Pa i ja sam, moram da mu kažem. Da, da. Da, da. Razumem, to je... Ako čovek ne oseti taj trenutak kada može da se vrati, to posle sve postaje kasno. Baš kao onim ljudima koje ja vidim negde u njihovoj glavi postaje kasno. Znate kako, kad se deca rode, kada se formira njihov maternji jezik koji počinje da biva jezik zajednice u kojoj su odrasli, i onda, kada oni dođu u neke svoje 17. godine, to sam gde pročito da u 17. godine se formira ličnost i da mi smo ono što smo bili u 17. To je negde, to sam, da li je neka indijska poslovica ili tako dalje. Ali meni deluje to logično, jer čovjek u 17. godine se formira i on jednostavno ima osjećaj i svest u tome da je nezavisna jedinka i da će sutra i on imati svoju porodicu, da će imati sutra svoj posao, svoje zaposlenje, da će s tim novcem moći da doprinese sebi, kako sebi, tako i sobstvenoj zajednici. I onda, ako se on zadesi, na primjer, u Göteborgu, on će imati svest čoveka koji je rođen i živo u Göteborgu. Njemu će ulice i ti unutrašnji glasovi, o kojima smo malo pre pričali, biti na švedskom. Slike koje će pamti, koje će da ga kasnije ohrabruju, će biti göteborgske ulice, a ne ulice, recimo, nekog Sombora ili... Što je sasvim normalno i što je sasvim u redu, nego hoću da kažem da postoji neki način da se postoji način da se u svesti naše omladine koja živi u inostranstvu utka ideja još u najranijem periodu, pa čak i to kada imaju 17 i 18 godina, da oni jednako pripadaju i ovde. I ovoj sredini. I da ideja o povratku u našu zemlju, Srbiju, ne treba da bude strana, nego treba da bude jedna od ideja. Nekom će odlazak u New York doneti sreću i blagostanje u životu, nekom će odlazak u Čačak doneti isto to. Tako da... Tako je. Samo je stvar odluke. Za jednu ulogu ste smršali 12, za drugu izgubili 8 kilograma, za treću naučili francuski za 90 dana, što mislim da je svima impresivno. Da li je to recept za uspeh ili je potrebno i malo sreće? Pa svakako je potrebno malo sreće, ali znate kako, sad nabrojali ste još neke tri situacije u kojima sam morao da se približim liku kojeg tumačim da bi cela stvar postala uverljivija. Znate kako, ova mala filmska kamera sa kojom me sad snimate, ona kada priđe u krupan plan, ona otkriva sve. Ona otkriva sve. Ja mogu da odglumim nešto, ali ja fizički, ako se nisam pripremio za jednog čoveka koji je baš u konkretnom slučaju, sad ovo što ste rekli, 12 kilograma
bio mršavi koji, koji se ozračio na nuklearnom institutu, kad, kad ta kamera priđe tom mom liku, mom licu, jednostavno ja neću moći da odglumim to što je zahtevnost, zahtevnost situacije u kojoj se taj čovjek našao. Tako da ja jednostavno smatram to i izazovom, a i mojom obavezom da pomognem produkciji, pomognem reditelju, pomognem toj viziji da se, da se, da se približim tom čoveku i svetu u kome se on našao. Mislim da je to jednostavno nekako meni potpuno prirodno. Vidim da u zadnjih par, par intervjua koje sam davao, otprilike to neko pitanje se provejava često. Vidim da je to ljudima čudno. Meni je to sasvim, sasvim normalna stvar. Ako sam prihvatio da radim tu ulogu, ja ću da se... Radije bi da smršam nego da se ugojim, ako to mogu. Pa posle tog gojenja opet moram mršavljenje, tako da vam da, sve jedno i drugo. Da, tamo sve stuvati u krug, da, ali onda obeležite sebe sa viškom kilograma koje nisu dobrodošli i onda morate malo više da radite sportskih aktivnosti. Recite mi, šta ste dobili od saradnje sa svetski priznatim i poznatim glumcima i rediteljima, i kao čovek i kao umetnik? Znate kako, ti ljudi su uglavnom posvećeni. I ono što sam, ako mogu ovako on general, generalno da kažem, što sam primetio jeste da su vrlo dostupni. Sve te zvezde sa kojima sam imao susreta u svojoj profesionalnoj karijeri, gro njih je takav da su vrlo dostupni, jednostavni ljudi, ne glume glumu, ne bivaju neobični zato što žele da drugima pokažu kako su oni, ne znam, superiorni, tako dalje, baš obrnuto. Ti ljudi su onako vrlo dostupni, vrlo, vrlo prijatni u svakom trenutku. I u stvari shvatio sam da je profesionalnost, odnosno etika ponašanja u poslu jednako bitna kao i ta estetika koju oni proizvode. Najbolji glumac nije onaj koji najbolje odglumi, nego onaj koji dođe na vreme. Koji ne zakasni na snimajući dan. Najbolji glumac nije onaj koji će da briljira pred kamerom, nego onaj koji će da, da utiče da se snimanje ne produži, nego da se skrati, da se, da se bude efikasniji. To su prosto neke stvari koje današnja produkcija voli, jer ako glumac uradi nešto iz prvoga ili iz drugoga, to će pojeftiniti i pojednostavniti rad na samom filmu. I to sam primetio jednostavno u kako se zove konkretno, evo recimo Liam Neeson, on nikad nije tražio da se snimi još jedan dubl. Ako je reditelj rekao da je to dobro, on će to da prihvati, iako zna možda da je mogao da bude bolji, ali je svestan da će u montaži to možda moći da se iskoriguje. Tako da, efikasnost, pouzdanost, I odličan partnerski odnos odlikuju svakog od njih. Pa kad smo već kod toga, sve dame kad su čule da ću pričati sa vama su me pitale kakav je to Bruce Willis. Mm-hmm. Pa eto kratko da nastavimo priču o svetski poznatim i priznatim glumcima. Ja sam s njim imao jedno fantastično druženje u smislu kako bih rekao profesionalno druženje, ne privatno, ne intimno druženje, jer to mi nije na kraju krajeva bio cilj. U tom filmu u kome sam igrao negativca, a on igrao heroja, meni je čak više odgovarala distanca u odnosu na njega, da bi ja mogao da mu priđem iz jednog ugla i da donesem tu energiju koja je neophodna, da bi on mogao da bude zastrašen, na primjer, u pojedinim situacijama. Ali kada sam dao neke predloge na snimanju, video sam da je on to prihvatio sa oduševljenjem i od tog momenta je krenuo neki naš intimniji odnos do kraja snimanja. Snimanje je trajalo 6 meseci, a on je, kako bih vam rekao, on je jedan neverovatno, kako bih rekao to, on je čovjek improvizator. On ne voli da uradi isto svaki put, nego svaki put on donese neku novu energiju i ne voli da se ljudi razvlače,
voli efikasnost, voli da to, da je to spremno, onda kada je spremno da se to uradi u cugu. Ja sam to baš konkretno od njega, eto, video ovo što sam malo pre spomenuo u prethodnom pitanju. A ovaj, da odgovorim vašim damama, ja ne znam kakav je on. Ovaj, u tom smislu kome su one žele da znaju. Pošto ga nisam ni gledao iz tog ugla, nego sam ga baš gledao kao jedan mladi glumac koji ima šansu pod jedan da bude preko puta njega i pod dva da možda nešto i nauči. I naučio sam neke stvari, zaista mogu da kažem da jesam. Naučio sam kako se ponaša na setu, na primjer, kako se stvar ubrza kada, je, kada se gubi vreme. Naučio sam kako se brzo donose odluke. Jer ta vrsta nadahnuća o kome sam malo prepričao, improvizacije koje je on sklon, to je jedna vrsta karakterne osobine koja brzo, bez mnogo analize, donosi odluku da u tom i tom momentu uradi baš tu i tu stvar. Za razliku od nekih glumaca koji bi analizirali satima, pa onda se konkretizovali neku odluku ili neko rešenje. On je, to, on je više to naslućivao, pa kako sam ja tako stekao ovaj, osjećaj, on iz naslućivanja uđe u nadahnuće i jednostavno uradi to bez mnogo analize. I obično biva u pravu. Uspeh neminovno vodi na neke stranputice životne. Svedoci smo da su mnogi ljudi uspešni došli do nekih poroka iz kojih se nikad nisu izvadili, što bi rekli. Ono što mene zanima je to da li je vera jedna od onih stvari koja je vama pomogla da stvarno čvrsto stojite na zemlji, bez obzira na koliko ste uradili, a jedan ste od onih glumaca, naših glumaca koji je možda najviše u inostranstvu uradio. Pa sigurno da jeste. Meni je... ne želim da budem lažno skroman, ali jedan od životnih motoa je da se ne promenim u odnosu na ono što sam bio kao taj 17-godišnji dečak koji je izabrao da će se bavi glumom. Ja se nisam bavio glumom da bi ja postao popularan. Popularnost je posledica delovanja u javnom prostoru. Ja sam izabrao da se bavim glumom jer sam shvatio da ja u umetnosti, moje biće umetnosti može da se razvije, da ja mogu da saznam neke drugačije tajne jer tumačim tuđe živote. I nekako sam se u tom putu vrlo rano osvestio da bude li moj karakter slabašan i budem li ja dozvolio da mene svaka uloga može da promeni do te mere da ja postanem neprepoznatljiv. Čuli ste za one priče kada glumac odigra neku ulogu, pa onda ne može da se vrati godinama. Ja sam o tome još kao mlad vrlo često razmišljao i shvatio sam da meni to ne treba. Da meni treba upravo to što ste rekli, da malo budem ja jači u odnosu na ulogu. Pa da onda ako ja dozvolim da smršam zbog neke uloge, da ja to i učinim. A ne da dozvolim da mene uloga toliko promeni da ja ne mogu da se vratim u sobstvene cipele. Tako da, svakako da vera unutrašnja je jedan kamen temeljac tog povratka u sobstvene cipele. Koji nije nekad lagan. Nije nekad lagan jer ponekad neka uloga zahteva da se vi apsolutno transformišete, da promenite način života, da se transformišete, šta ćete vi, evo, skinite 3 kg ili 5, pa ili ne znam, naučite neku veštinu mačevanja, jahanja, to iziskuje i rizik i jednu vrstu posvećenosti da bi se moglo tako nešto uraditi. I onda naravno da kasnije povratak u svoju sobstvenu kožu nije tako lagan. Zato i meni, u mom slučaju, vera apsolutno da pomaže da budem istrajan i da ostanem ja. I to je vrlo uspešno. Nakon 12 godina ste se vratili u Srbiju. Dočekala vas je uloga Uroša Perića u seriji Besa, koja će svakako obeležiti vaš život. Šta vam je donela ta uloga?
da li vam je donela promene, sad smo malo pričali o tom, da li vam je donela promene i na fizičkom planu i na mentalnom? I da li je ona bila razlog vašeg povratka u Srbiju? Ne, nije ona bila razlog mog povratka u Srbiju. Razlog mog povratka u Srbiju je bio, u stvari, moj klinac koji je tada imao godinu dana i ja sam samo u jednom momentu shvatio da će moje dete da odgajaju ili babysitterke, ili babe i dede koji su, Bogu hvala, još uvijek živi, zdravi i sposobni da ga pomiluju i šapnu mu neku reč koja će biti njegov unutrašnji glas u njegovom životu. I to je bila jednostavno odluka da babe i dede budu. Zašto bi ja oduzeo mojim roditeljima ili Marinim roditeljima ulogu koja je možda i najlepša uloga od porodilišta pa do spomenika. A Uroš Perić je došao prosto kao posljedica mog povratka. Adrenalin produkcija je godinama pre toga pripremala taj serijal. Oni nisu znali ko će da im igra glavnu ulogu. Ali onda kad sam probio, ja sam tu ulogu dobio preko castinga, kao i gotovo sve što sam dobio u životu je išlo preko castinga. I vrlo mu se radujem, casting obožavam. Nemam uopšte taj strah od toga. Tako da se desilo to neko prepoznavanje između mene i njih. Oni su jednostavno uvideli da ja imam i mentalne i fizičke karakteristike koje su bliski njihovom junaku. I meni u tom momentu nekako kao Srbinu, povratniku, čoveku iz dijaspore koji je to posle 12 godina konačno dobio neki posao u svojoj zemlji, suvisao, pametan, promišljen u jednoj seriji koja ima, kako bih rekao, ambiciju da se obraća gledalcima i van našeg jezičkog uticaja. U meni su se stvorili neki motivi, možda viši nego pre, da se zaista približim i doprinesem toj drami kroz koju taj čovek prolazi na najbolji mogući način. Pitali ste da li mentalno ili fizički sam se pripremao. Više sam se mentalno nego fizički pripremao, jer fizički tu nije bilo potrebe da se ja nešto radikalno menjam, osim u drugoj sezoni, prvoj ne. Ali mentalno svakako situacija kroz koju prolazi taj čovek uopšte nije lagana i trebalo je mentalno pripremiti se za sva ta mučenja, za sve te drame kroz koje on prolazi i nije bilo lako, ali meni je bilo uzbudljivo. Meni je bilo uzbudljivo da pokušam da, eto, inkarniram, nekako, kako mu tako kažem, donesem tom čoveku neke moje karakterne crte i, eto, drago mi je ako sam u tome uspeo. Ja moram da kažem da sam od svih čula da ste vrlo uspeli. I zaista to je jedna od fantastičnih, majstorski odigranih uloga, sigurno. Naša emisija se zove Šta imamo, šta nam fali, šta bismo nazad dali. Govori ljudima koji su živjeli u dijaspori, vratili se ili još uvijek žive. Pa šta to vi imate, šta vam fali i šta biste od onoga što ste naučili ili stekli doneli u Srbiju? Ili ste već doneli? Hvala na ovom pitanju. Ovo pitanje sam priželjkivao, jer mislim da na tu temu imam šta da kažem, obzirom da sam taj put od iskorenjavanja iz moje kulture i kalemljenja na tuđu, kasnije povratak nazad, prošao sam. I sada da krenemo sve iz početka, ja ne bih ništa menjao. Voleo bi da sam uspeo da se vratim. Tako da koristim ovu priliku da se obratim baš ljudima iz naše dijaspore, nebitno da li su oni u Švedskoj, Americi, Rusiji, Kini, Francuskoj, da se podsete koji su im snovi bili kada su odlazili. I da kad shvate da su te snove ostvarili, obraćam se onima koji naravno su mirno odlazili iz svojih zajednica. Mnogi ljudi su otišli zato što ih je nesretni rat proterao, pa oni nisu imali gde, pa im je sada ta nova zajednica postala nova majka. Pričamo o ljudima koji su doneli odluku da nešto probaju, pa tamo kad nešto ostvare, da se vrate nazad. Koristim ovu šansu, eto, da ih ohrabrim i da im kažem da
je vreme za povratak i da oni kada shvate da je došao taj dan, da mnogo ne razmišljaju. Jer ako budu slušali ljude iz okoline, samo će dobijati rečenice koje potvrđuju da je trava zelenija tamo negde drugde. A trava je zelena tamo gde se kosi i gde se zaliva. I ako se radi i ovde i tamo, jednako će dobiti uspeha. Nebitno je da li smo u Srbiji, mogu da iskoristim, da se izvinim unapred, što ću biti malo prost sada, ali ima jedna rečenica koja kaže, gde god išao, na isto dupe sedaš. Tako da ako vi, ljudi, niste rešili problem sa sobom, vi ćete taj problem večno nositi i vi ćete večno nezadovoljni. Suočite se sa svojim nekim strahovima, manjkavostima, radite na njima i kada pobedite sebe, kad postanete novi vi, onda ćete vi imati hrabrosti i odvažnosti i samopouzdanja. Nebitno da li ste u Švedskoj, Srbiji, Makedoniji, budite cele ličnosti, budite odvažni, hrabri, donosite prave odluke. I opcija da se vraćate ovde je jednako dobra kao opcija da se ide u Njujork, jer posle odlaska u Njujork može se ide samo na psihoterapiju. Što da vam kažem iz nego... Iz Njujorka, ja ne znam, iz Njujorka, nikom ne padne na pamet da iz jednog Göteborga ode, na primjer, u Vršac. A zašto da ne? Zašto da ne? Zašto da ne? Ako je to u ostvarenju vašeg sna, ako imate san koji ostvarujete, Vršac je jednako dobra opcija kao odlazak u Njujork. Evo da samo završim sa ovom poslovicom koja je... Da završim ovo pitanje, možda ne razgovor, sa ovom poslovicom koja kaže, to je kineska jedna mudrost koju sam često ponavljao u životu i dan danas, se sećam rado, čovek koji napreduje u pravcu svojih snova i živi život koji je zamislio, doživljavaće u svakidašnjim časima neočekivane uspehe. Hvala. Hvala u moje ime, u ime naše male produkcije i hvala u ime svih onih koji će gledati ovaj intervju. Želela bih da vas poslušao i posebno ovo poslednji odgovor i da se polako vraćamo. Da doprinosimo, evo, ovoj našoj lepoj zajednici, zemlji i kulturi, da ona bude jaka i odvažna u vekove vekova. Hvala Rašo puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovu sezonu smo otvorili pričom sa našim glumcem Rašom Bukvićem. Očekujte iz nedelje u nedelju nove i uzbudljive priče.